Koronavirus, epidemija, pandemija, samoizolacija, zaštitne mere. Za veliki broj mališana, posebno oni koji još uvek ne idu u školu, ovo su novi i nepoznati termini. U preškolskoj ustanovi Perković Entijević kažu da se trude da upute decu o tome šta je koronavirus, kao i da su na dečija saznanja o aktualnoj situaciji uticali kako roditelji, tako i vaspitači. Na samom početku kad smo pričali na tu temu, osvrtali smo se na to kako je bilo kad imamo, recimo kad dobijemo grip zim ili tako nešto, pa povezuju sa tim. Znači, shvataju to kao jedan najobičniji virus koji se trenutno dešava, gde se prosto osvrćemo stalno na to da na koji način štitimo sebe, a opet na koji način štitimo i druge oko sebe. I prilično se, znači, bavimo načinom funkcionisanja. Sve ono što inače smo radili, znači i pre pojave korone, a to je da redovno peremo rukice, da, znači, vodimo računa o toj higijeni, to radimo i sad, s tim što samo za nijansu više razgovaramo prosto o tome, za nijansu više posvećujemo vreme tome na koji način se te ruke peru, koliko se dugo one peru, vodimo računa da kad dođemo u vrtić da se baš ne grlimo i ne ljubimo sa drugarima, tražimo neke nove načine pozdravljanja između sebe, čak nekad i neke smešne načine gde njima to prosto jedan vid zabave i igre. Priča o koronavirusu već mesecima je prisutna u svim domovima. Otvoren razgovor roditelja i vaspitača pomaže mališanima da lakše razumeju trenutnu situaciju i pravila koja moramo da poštujemo. Da li si ti nekada čula za koronavirus i da li znaš šta je to? To je virus koji voli da zarazi ljude. Pa koronavirus je nešto što ljude zaražuje. To je nešto mnogo opasno. Da. Šta radimo da ga ne bi dobili? Da peremo ruke. Ja nosim stalno masku da bi se ne bi zarazio. A šta mi treba da radimo da se ne zarazimo? Da poštujemo poštovanja. Da ne bi dobili koronavirus u rukama. Pa koronavirus prođe. A kako on izgleda? Pa ne znam vas. Zelene boje. Nije zelena, nego crvena. Otkud znaš da je crvena, jesi ga video? Ne, nego sam video neku reklamu i znam kako izgleda, ima i on, to je okrugla neka loptica i koja ima neke bakterije oko sebe. Za mališane koji idu u vrtiće vodi se posebno računa o higijeni, a pored toga tokom epidemije deca u vrtićima imaju nešto drugačiju dnevnu rutinu. Navike i rutina su promenjene samo u toliko što dosta vremena provodimo napolju. Mi smo to, do duše, ne mogu da kažem, mi smo to radili, znači, i pre. Ali evo sad, upravo iz razloga te korone, maksimalno sve moguće aktivnosti koje je moguće da se organizuju napolju, organizujemo napolju. Svo lepo vreme, znači, koristimo da bismo boravili napolju. A neke rutine koje su promenjene unutra, znači u sobici, to je da kad, recimo, ručamo, smo razdvojeni u smislu tom da je za jednim stolom jedno, maksimalno dvoje dece, da kad spavamo da su ti krevetići maksimalno razdvojeni, znači 2 metra jedno od drugog. Već i sami kad dođu, oni se razdvajaju, znači ne skupljaju se onako po grupicama, nego sedaju za stolove razmaknuti i dobro funkcionišu. Kao jedna od mera koje će na jesen biti preduzete kako bi se sprečilo širenje virusa, pominje se i to da će deca u vrtićima morati da nose maske. U vrtiću Veseljko nisu sigurni da li je to izvodljivo, s obzirom da deca u vrtićima provode minimum 7 časova dnevno. Kad se radi o držanju maske u vrtiću, znači ceo dan, a dete boravi ujutru, znači boravi minimum nekih 8-9 sati u vrtiću, mislim da je to malo neizvodljivo. Prosto to su mala deca koja rukicama diraju te maske non stop, spuštaju, stavljaju, skidaju. Nekad će možda skinuti, staviti na pod, pa će podići, pa ponovo staviti. Malo je to teže. Za sad se mi držimo toga. Ako je preporuka pedijatra da za dete neko mora da nosi masku, ono može da, naravno, nosi masku, ali mi trenutno, recimo konkretno sad kod nas u Veseljku, nemamo takvih slučajeva. Za sad niko ne nosi masku. Mislim da je to teško ostvarljivo u vrtićkom uzrastu. Kako stvari stoje sa koronavirusom, morat ćemo još dugo da živimo.
Upravo zato savet vaspitača roditeljima je da uvek otvoreno razgovaraju sa decom i da im daju tačne informacije, jer ako znaju šta je, ni korona za njih neće biti bauk.